Jesi spreman? Jesam. Da znaš kaj danas radimo. Napokon. Dobar dan i dobrodošli u naš novi video. Tu smo skupa. Što danas radimo? Otvaramo AliExpress. Čekaj. Nemoj samo frizuru. Pa ne, pa prava sam kosu. Otvaramo AliExpress proizvode koje sam naručila. Koje si naručila. Da. Ok, što znači da ja nisam naručivao. Reci samo ljudima koliko dugo čekamo da otvorimo to. Pa prije su stigli iz Kine nego što smo mi odlučili snimati ovaj vlog. Tako da, toliko o tome. Došlo. Ajde. Evo ti. 3, 4, ta. Šta je to? Evo ga, sviđa. Jako se ne sjećam da sam ja toliko stvari naručila. Ja ne znam što je ona naručila. Mogu ja otvarati? Ili ćemo jedan ti? Ajde, ti kreni, odaberi jedan, ali čekaj, prvo pipaj da vidimo da što mislim. Da pipam? Da. A ne tako. Mislim da je... A ne mogu pogoditi kad osjetim bubbles. A, gledaj, ovo sam naručila, zaboravila sam uopće šta. Ovdje smo dobili... Šta je to? Ja znam šta je to. Čekaj, jesi ti naručila trbušnjake ono? Da ne moram trenirat, nego samo ležim i sam radi trbušnjake. Evo ovo. Evo ovo to. Da sad zalijepi. Znači trbušnjaci na struju. Trbušnjaci na aparatima. Sad sam ja na redu. Šta je to? A ne znam, ne sjećam se šta sam naručila. Ovo je prezanimljivo. Šta je to? Šta je to? Bože, čekaj, ovo se na zid stavi. To je za kaladont. Staviš tu četkice i onda nekako... Tu kaladont ide. E, da, valjda. Ali nekako je izgledalo ljepše preko slike. To je to. Nemam pojma. Isto smo rekli. O Bože. Kaladont ide unutra. Peci ga strga. Pa nisam ga baš jeftino platio. 22 kune. Dobro. Sad sam ja. Bam. Šta je ovo? Ajde, reci. To neke loptice. I to nije za rija, nego znaš šta je to? To su loptice koje se stave u sušilicu. Dobro. I onda ti je mekši kao... I onda ti je kao mekša roba. Veš je mekši. Veš je mekši. Kako mi riša? Hvala. Da. Nije. A pa probat ćemo. Au. Ovo sve mekamo nešto. Meni je ovo prezanimljivo. Mogli bi svaki mjesec jedan... Zato što ne znaš što sam naručila. E, dobro, ovo je... Šta je to? Ovo je za mamu. To je za mamu. Opa! Misliš da ćeš ti stati u ovo? Šta je ovo? Pa još ne, ali... Šta je ovo? Dobar, sviđa mi se. Mislim koliko toga. Ooooo, znam šta je to. Aaaaaa! Jako je veliko trešnje, ono dobro. To je za Ijana. Wow. Isu se koliko je. M&M's. M su čokoladni, M su boj. Ja ću ovaj tu neki mali. Kaj misliš kaj je to? E, neka je mekano i malo. Šta? Bože. Aaaa, a ogrlica moja. Ogrlica? Wow. Ali ovo je jarac. Ovo je jarac. Pa nije zlato. Nije zlato. Za 3 kune nije zlato. Da ćemo ga nekom da pravi. Pa Ijan. Da vidimo. Taj dolazi iz Budimpešte. Šta je to? Ne znam. Kaj je to bilo? Dama. A naručit ću još jer ima fora. E to je ono što ste i pitio. Daj pokaži. A to ćemo, sezona je malo prošla, ali... A ima ih još. Za komarce, jel? Ovak. Evo ovak, izgleda. Stavim ovak, ovak. Evo ga, ovak na kraju izgleda. Eto. Vidi, izgleda kao tvoja bradavica. Tama, znala sam da ćeš to reći. Glow. I to usisa kao otrova. Daj taj fro. Usne, tako da je ovo reći usne. Nemoj tu. Daj, ostat će mi ovo. Daj. Pa ne ide. Daj. Čekaj. Sad sam ja na redu. Ti si na redu. Šta je to? Čarapice. Sto čarape, pa kaj sto čarape kad će ići u srednju školu? Ali predi nas. Ali lijepe su. Gledaj. Uiii. On ima Ljuboj veću nogu sad nego ovo. Nema. Ti si mislio kada su male. Ijan nema veću nogu od ovoga. Stopalo od ovoga, nema veće. Nema, pa ćemo oprat pa ćemo probati. Normalno.
A nema ga sad budit. 100%. Da vidimo, Kroatija. Opa. Ovaj jedan moraš onda dobiti. Ne, pa kako sam dobio u jednom tri. Daj čekaj da vidim šta je. Nije to sve isto. A, ovo je četka neka, jel? Da, ali ne sjećam se za šta. Tu se nešto ludo stavi. Pet dog šampu, to je za pranje psa. Da ga odmah masiraš kao braš. Evo vidiš šta, a! I onda pereš. Ne veze, ništa ne vidite, ali ćete vidjeti. E, to je ono nešto za vrećice otvarati, zatvarati, ja mislim. Šta je ovo? A ne, ovo, gle. To meni treba kad kuham. Ovo je cool. A čekaj. E, to je za vrećice. To je za otvarati i zatvarati one vrećice, kao. Ja, ljudi, kak gleda. Šta si ti? Ovo. Kako to su? Zakelje. Šta je to? E, to je Bluetooth. To je se stavi ovako na prst, sad ću pokazat. Isuse Bože, kak je to malo. I onda si slikaš. Staviš ovak, i onda stisneš i onda se slikaš na mobitel. Bluetooth. Gledaj kak je maleni. Kak je to malo, stari moj. Kak ću ja to staviti na prst? Ajde. Da vidite kak je dobro. Može i držat u rukama. Ti mi biraj koji želiš da otvorim. Ovaj prsti. Da, je to znam, šta je to? Znaš što sam primijetio? Nisi ništa meni kupila. Ajjoj. Ovo ćemo dobro staviti, će mali meda. Šta si ti? Šta je ovo? Ja sam uzbuđen dok ovo radim. A bilo bi fora da idući put ti naručiš. Ja ti naručim 2 mjeseca ćemo otvarati. Šta je ovo? Da se ne moće ove tenisice kad ideš van. Šta? What the fuck, šukar. Šta je ovo? Na New Balenciaga. Čekaj, to ja vučem ovakve. E, ali ne znam, na gumu ide baš. Možeš na čarape staviti zapravo. I što onda? I onda možeš van, u čarapama. Aha, u čarapama mogu van. To je to, jel? I sad idem van. I sad ideš van. Čekaj, stvarno. Zamisli da ideš van, taki ljudi. Ne, kako misliš lijevo i desno? A, 2 lijeve. Smo dobili. Dobili smo. 2 lijeve. To imaš u torbici, ako kiša pada, izvadiš kišobran i izvadiš. I stavim na tenise, hodam s tenisom, jel? Možeš u kadicu staviti sa ribama i onda hodaš. Da, hoću si. Hodaš sa ribama u akvari. Ili staviš ribu unutra. Doj. Kao opet za njega kao je trebalo biti, jel? Da, ali. Da. Ovo može, ono. Pa nije loše. Pa nije loše. I ovo nam je zadnji. Mislim, nije zadnji, još jedan je stigao. Ljultimo. Ljultimo. Evo, ovo je sad da ti njuškaš sve. Da, pojma. To je, navodno, za kraj, za nešto za pranje, kao... Čega? Ne znam kako se to koristila. Dobro, i šta sad? Sad se oprala se ruke, jel? Ne znam, čekaj, ili možda čekaj sa vodom, da. E, ne. O! Da, Miriši. Pa miriši čak, mislim, malo se sjeti. Po čemu volite? Po kineskom skladištu. Ali sve ćeš mi potrošiti. Ja to neću ni koristiti, viš. Da, baš ne miriši. Daj, prestani vodu prolivati. Znači, odvratno. Da, nije baš. Ekipa, to je bilo to od AliExpress stvari. Hvala vam puno što ste gledali video. Čujemo se, volimo vas, subscribeajte se, lajkajte. Pa još. Bok, basta. Ćao. Aha, dosta. Bok.